krediti ili kako se dogovoriti da vam banka da neki kredit, a vi ste preduzetnik pa možda čak i paušalac. U principu, pokušat ću to da obradim u ovom videu na neki onako narodnim jezikom rečeno, rečnikom. Dakle, preduzetnik koji planira da uzme kredit kod banke, ne postoji ni jedan neki zacrtano pisani uslov koji mora da ispuni. Znači, krediti su odnos sa bankom kao institucijom gde vi banci kažete molim vas pozajmite mi neki novac, a ja ću da vam vraćam na toliko rata i još ću toliko da vam platim što ste mi pozajmili novac, pa ćemo to da nazovemo kamata. Banka može da od vas zahteva manje više bilo šta, jer u suštini ima potpuno pravo da kaže ne želimo da ti damo kredit, jer eto, ne želimo. U pitanju je jednostavno, znači ono kao poslovni odnos gde vi nastupate, kada ste preduzetnik, nastupate kao B2B sa bankom, to jest business to business. Budući da nastupate kao business to business, vas ne štiti zakon o zaštiti potrošača, nego je jednostavno u pitanju zakon o obligacionim odnosima. Neke banke će recimo reći da kao paušalcu tražit će vam kolike ste imali uplate poslednjih, 12 meseci ili tako nešto. Neke banke će tražiti da li imate potpisane ugovore sa klijentima, pa kroz to da vidimo znači koliki će vam biti prihodi u narednom periodu. Neke banke će reći nije problem ako ste knjigaš, donesite poslovne knjige, minimum morate da postojite kao preduzetnik ovoliko onoliko i to opet znači varira od banke do banke. Neke banke će reći da donesete bilanse, pogledat će te bilanse i cenit će koliko vama preostaje novca kao fizičkom licu, znači iz tog nekog poslovanja. Neke će veoma pogrešno tražiti da imate veliku platu. Plata kod preduzetnika, to je onaj LZP, lična zarada preduzetnika, u suštini nema nikakve veze. Ono što bi banka u tom slučaju trebala da gleda je konto 723, to jest koliko je vama keša ostalo u toku godinu dana od bavljenja tim poslom, pa kako se zove, to je ono što bi se recimo kod privrednog društva zvala dobit, pa ajde mi da vidimo dobit, a ne nešto drugo. Banke takođe menjaju mišljenje baš u vezi izdavanja kredita i načina kako obrađuju kredite. Sve će tražiti neki izveštaj iz kreditnog biroa, to je sasvim izvesno, ali sa druge strane, recimo, banke koje do juče nisu htele da sarađuju sa paušalcima, danas će recimo želeti, a banke koje su do juče želele, evo danas odjednom neće. Neke banke veoma rigidne su kada je u pitanju izdavanje kredita i veoma je komplikovano dobiti kredit kod njih, skoro da mora da se dubi na glavi, dok recimo bukvalno susedna banka bez jednog problema odobrava kredite, ali kao ono što nas čeka iza ćoška je taj kredit po nekom pravilu jednostavno bude skuplji u vidu daleko veće kamate. Neke banke prihvataju zaloge, menice, neke čak i preduzetnicima traže lične menice, što ne vidim tačno kako utiče na ceo proces kad preduzetnik je fizičko lice, tako da svi dugovi se prenose na njega lično, no okej. Neke traže i neko drugi da garantuje za vas i to je onda znači žiranti i razno. Od saveta koje vam mogu dati kada je u pitanju poslovanje sa bankama u smislu traženja kredita je da, budući da kod nas otprilike posluje oko 25 banaka koje se bave preduzetnicima, dakle koje imaju poslovne račune u ponudi, moj je savjet da jednostavno izdvojite vreme za obilazak 25 banaka. Jer 25 različitih mišljenja je ono što ćete čuti i videti i ono što će biti traženo od vas. Takođe, moj savjet je da ne kažete u banci da ste gledali ovaj video i da nijednoj banci ne kažete bio sam već u prethodnoj banci. Rečenica bio sam već u nekoj banci u ušima bankara zvuči kao bio sam i odbili su me.
U inostranstvu, kada izjavite bio sam i u drugim bankama, to se gleda kao competition, konkurencija, ko će da vam da bolju ponudu. Kod nas se gleda kao rejection. Oni prethodni su te odbili pa si došao ovde. Za tržište Srbije preporučio bih da ne kažete da ste gledali ovaj video i da ne kažete da ste bili u prethodnoj banci, da svakoj banci kada dođete i izjavite vi ste mi prvi pali na pamet. I da onda jednostavno zatražite poslovnu ponudu od njih za kreditom, vidite šta oni traže od papira, vidite kolika vam je šansa i tako dalje i tako bliže. Još jedna stvar koju mogu, recimo, da predložim ovako iz nekog iskustva, traženje kredita pred kraj meseca će obično dovesti do toga da se kredit mnogo brže obrađuje, isključivo iz razloga bonusa koji zaposleni u bankama dobijaju na osnovu odobrenih kredita, pa jednostavno ono kao neće se razlačiti 2-3 nedelje, nego će svi da ubrzaju proces da bude gotov za 5 dana ili tako nešto. No u svakom slučaju, kredit je jednostavno traženje najbolje ponude. Ponuda ničim nije nešto sad uslovljena što se tiče države da kao morate da dobijete ako ispunjavate ove uslove ili ne. Ne, u pitanju je jednostavno znači poslovni odnos. Vaše je da pronađete najbolju ponudu, bančino je da pronađe najbolje klijenta. Kada vi budete bili najbolji klijent nekoj banci, a vama banka dala najbolju ponudu, tada ćete se dogovoriti, do tada morate da propešačite 25 različitih filijala, nažalost. Nadam se da će vam ovaj video pomoći u nekom traženju kredita. Do sledećeg nekog gledanja ja mogu samo da vam poželim niske kamatne stope.